Kapitalizam beleži više od 3 veka svetske dominacije, stotine miliona mrtvih, utamničenih, milijarde eksploatisanih, unesrećenih ljudi i drastično uništavanje životne sredine. Pohlepa i verovanje u večiti rast profita se nalaze u njegovim temeljima. Naravno, oni ne bi opstali toliko dugo da ne postoje mitovi u koje mnogi danas, u 21. veku, veruju. Da počnemo. Mit o slobodnoj konkurenciji radnih ljudi. Učeni smo da je dovoljno da imamo određena znanja i veštine, pa ćemo, kad ih ponudimo tržištu, sigurno uspeti. Znate već priču o tome kako treba naporno raditi što duže, spavati što manje, žrtvovati svoje slobodno vreme, lični život i eto vas na vrhu. Kao što znamo, broj prosečnih radnih sati ne znači da će neki pojedinac biti uspešniji od drugog ili da je jedna zemlja ona u kojoj žive lenčine, a druga nastanjena velikim radnicima. Srbija ima prosek od 43,5 radnih sati nedeljno, a Francuska 38,7. Ispostavlja se da što radite više, primate manje. I to nije slučajno. Pogledajte dokone milijardere i milionere. Par sastanaka u toku sedmice, nekoliko telefonskih razgovora, a sve ostalo vreme su slobodni da odlaze u luksuzne restorane, spa centre, na dobrotvorne večere i tako dalje i tako dalje. A zašto? Jer dok oni igraju golf, neko radi za njih. Dobro, reći ćete vi, ali imam i ja priliku da napredujem na poslu. Da, ali vi niste rođeni sa zlatnom kašikom u ustima i možda će neko od vas, ali retko, na nivou statističke greške postati milioner. Ne sumnjam da će mnogi, bez obzira na to što su i sami svesni ove istine, nastaviti da grabe prema vrhu. A kakav je to put? Dug, strm, pun saplitanja, često baš od ljudi koji su u istoj situaciji kao i vi. I dok trepnete okom, shvatite da i vi radite isto. Ogovarate potencijalne konkurente, naturate se šefovima, postajete servilni, ponizni. Ukoliko je to slučaj, dobrodošli u kapitalizam. Rat svih protiv svih u kojem nema pobednika. Vaši šefovi koji sutra takođe mogu dobiti otkaz, posmatrajući s uživanjem vašu međusobnu borbu za pozicije kao da je reč o gladijatorskim igrama. Zaboravit će da će iz istih razloga i oni sutra doći na red, kao i oni iznad njih, i tako sve do uskog kruga ljudi okupljenog oko šefa kompanije. Ti ljudi su neretko povezani bračnim i krvnim vezama i uvek će biti protiv zaposlenih. Šta vam to govori? Naš zajednički neprijatelj su ljudi koji posjeduju skoro sve i pitaju se za naše živote u mnogo većoj meri od nas samih. Nije stvar u tome da se borimo međusobno, već je da se udružimo i oborimo one koji nas tlače i zarađuju na našem krvavom radu.